Ćao ljudi, evo me ponovo smrzač. Smrzač danas, ja ne znam koliko ima stepeni. Sad ću da vidim kad su upali. Ja upala auto i ugasila, o bože. Sad ću vidim kad su upali auto. Juče kad sam snimala onaj video, kad smo Dragan je išli na večeru, bilo je preko, sad je 16, a juče je bilo 30 stepeni, danas će vjerovatno biti tako 17-18. Juče smo se prskali sa balonima napunjenim vodom, a danas se smrzavamo. Bila sam u školi, evo me, idem sad kući, išla sam ono, to znate što idem da čitam u Ilijanin i Stefanov razred, pošto je danas ponedeljak, danas sam išla kod Ilijane. Sad idem kući, idem po Filipa i po mamu i idemo do prodavnice i u mesaru. I Dragan je kod kuće, bio je radio kopa to za šet, što sam rekla da ću danas da vam snimim. Mada ne znam sad, pošto malo jutro si kišica padala, vjerovatno je sad prestao, možda sad i ne kopa, ali snimit ću vam eto nešto. Tako da ne znam ni šta ću vam danas snimati, vjerovatno eto par minuta malo da se javim. I to je to. Ove nedelje imamo svašta nešto. Da se izorganizujemo, da nabavimo za Ilijaninu, pošto slavimo Ilijanin rođendan dva puta, to sam već rekla. Pa sad razmišljam da li da pravim dve torte ja, ili da ja napravim samo jednu tortu baš za taj dan kad slavimo kod kuće, a ovo za igronicu možda da naručim tortu. Razmišljam o tome, da ne moram dve da pravim. Stižem polako kući, ništa, snimam se kasnije, pa čujemo se, možda ćemo se ovih dana češće družiti, vjerovatno, jer češće snimam. Tako malo deliti neku našu dnevnu rutinu, da vidite šta radimo. Pa ništa posebno. Ništa posebno nema, normalno. Eto. Vidimo se malo kasnije. Evo, s ovim je Dragan kopao. Ali van nisam snimila. Sad ću vam pokažem kako izgleda neki mali. Ovako se stoji, evo ovako je on kopao sve vreme. Od jutros do, od 9 do 2. Koliko si kopao? 10 do 2. Sačka, ljubavi. Ne znam, čekaj sad. Jesi umorio? Nego šta si? Mam! Evo da vam pokažem šta je Dragan juče iskopao sa bagijem. Snimila sam juče par sekundi kako izgleda taj bagerčić. Jesi ti ovo sve iskopao sad sa lopatom? Samo sam držao lopatom na samom. Ona sama. Evo, toliko je morao da iskopa da bi izravnao teren. Toliko teren pada. Od onog ćoška do ovog 1200 pada. 1,20. 1,20 pada teren. Ko bi to rekao golim okom? Ja. Ti bi, ali ja ne bi. Evo ove, evo ove nam rastu. I to baš dosta, sad ne znam koliko se primeti. Zatreslo, jer ga nije zemlju prezbio. Šta se zatreslo? Ogrda, ovdje sve. Što? Zvonilo nekako sve okolo. Mislim da je možda zemlju prezmaj. Nismo mi to čuli. Pa nisi. Nismo mi to vidjeli. Evo, ja bih rekao da je odavde sa ovoga, da je ovo više od ovoga na iste visim, kod ovo. Pa jeli? Ovo je onaj šaf. Šta? Na istoj visini ili ne? Šaht i ono na istoj visini. Ja stvarno ne razumem te. Tu si dobro. Tu nisi, jeli? Moraš još da ukopaš. I sad Dragan ovdje treba da pravi onaj zid. I onda kad to sve izravna zid, šet stiže. Za koliko nam stiže šet, garaža, to smo vam pričali, to je kao ovo kod komšije. Još 10 cm. Znači kad pišti, to je to, jel? Kad, za koliko onda stiže šet, šta su rekli? 2 mjeseca. Pa dobro. Ništa. A ovdje treba podignuti? Tu da podignemo. A? I taman kad dođe šed, evo vidite šta moj muž drži tamo.
To je visina, to trebaš da podigneš. Ovdje sad isti je level kao ono gore ćošku. Što si iskopao? Da. Meni to nevjerovatno izgleda, deluje. I onda kad dobijemo shed, sve ovo što ovaj moj muž ovdje, šup, stavi, što drži ovdje, ćemo da stavimo u shed i da lepo očistimo, da nam bude uredno. A šta ćeš da radiš sa onom što ti više ne radi od dede Rusa? Hoćeš mu vratiti? Da, to nam je deda Rus bio dao kad smo se doselili, dao je njegovu, pošto je to njegova stara, on je ne koristi i na kraju je dao nama, međutim malo je radila, pokvarila se, pa je Dragan kupio sebi novu. Jeli? I tu moraš da dospeš toliko. Da, da, tu ćemo beton da izlijemo i onda ćemo posaditi nešto uz ogradu. Da. Dobro, ništa, ja odlazim. Idem, napuštam te. Ideš da spremaš ručak? Ne, idem u mesar da kupim meso, pa ćemo onda spremati ručak. Kad Filip zaspe. Ide, mama i Filip su mi seli su u auto. Ja sam samo... Novu lopat. Pa gde ideš sada, kupiš lopat? A ne, dok će dođe u Srbiju. A lopatu za mog tata i ja. Pa kopat će on koji prošli put, kukavac. On samo zna da radi. Dobro. Aha, vidiš sad kako izgleda, kako si ukopao. Baš teren pada. Koliko si rekao da teren pada od kraja do početka inače? Skoro 4 metra. Skoro 4 metra? Ja to nikad ne bih rekla golim oko. Na 86 metara dužine terena. Dobro. To bi bilo to. Kod nas je danas oblačno, hladno, ali savršeno vreme za mog muža. I do ove tačke ovde mora sad da naspe zemlju. Pogledajte. Treba zid i ovdje napred jedan. I tu zid? Da. Pa ti ćeš sve zidove da napraviš okolo. Uglavnom, evo, mi smo se vratili iz mesara. Htjela sam da vam pokažem cene mesa, međutim, dok sam ja ovdje okolo s Filipom, mama to sve raspakovala, ali uglavnom, eto, za nekih 10 dana, ajde da kažemo 2 nedelje, mesa $160 sam potrošila. Tako, eto, za 2 nedelje. Neka ćemo preskočiti pa nešto dodati, zavisi kako šta, ali eto, za 2 nedelje. Majstore mali! Jel ti voliš svojim tatom da radiš? Ništa. Mokro jeste, sreće, mokro je. Odjavljujemo se i do sljedećeg videa, šaljimo veliki pozdrav. Ćao. Jesam 500 puta. Ja da vam krenem pa ostavim, pa krenem pa ostavim. Sad stvarno idem. Pazi, Dragane. Još jedno. Bravo. E, jesmo odjavili video. Evo, ovdje se kupuju telefoni. Idemo u Kmart. Međutim, išli smo na gimnastiku sa Stefanom i Ilijanom. Danas je bio kao dan kad su roditelji dolazili, pa sam i ja malo skakala sa njima tamo. Dragan je hodao po gredi. Eno, on gleda neko drvo. Eto, malo smo vam se javili danas, uskoro ćemo vam snimati još nešto. Ovu prodavnicu inače baš volim, svašta nešto lepo ima. I to je to. 1, 2, 3. Ajde, gaj. Ovo?